Dobar vam dan, dragi naši ljudi, ljubitelji tradicije i kulture, i evo nas u novoj epizodi Folklor Magazin podcasta. Danas sa mnom umetnica ansambla narodnih igara i pesama Republike Srbije Kolo, mlada predstavnica ansambla Kolo, aktuelna umetnica Maja Ilijevski. Majo, zdravo, dobro ti nama došla. Zdravo, bolje vas našla. Kako si ti, Majo, ovih dana? Dobro sam, hvala na pitanju. S obzirom na sve obaveze, stiže i da se odmori, ali da smo u punom gasu, ja smo u punom gasu. Ma mi smo navikli da kolaši budu uvek u punom gasu. Uvijek. Koncerti, putovanja, gostovanja, pa nije vas bilo izvesno vreme, a narod se zaželeo. Jeste. Mislim, nekako narodu nikad ni dosta. Mi smo kao, pa čekaj, pa bili smo pre dve nedelje, ne, kad ćete opet doći, pa kad ćete ovde pored, pa to su pitanja, poruke i sve to, ali narod se da jako, jako brzo uželi i ima dosta ljudi koji nas prate svuda, od Beograda, regiona i tako dalje, samo se pojavljaju po koncertima, slikaju, snimaju, šalju poruke. Tako da, ali drago mi je što je to tako i mislim uvek je bilo aktuelno, ali vidim da se ljudi opet vraćaju i preklanjaju folkloru kao nekad kad je to baš bilo. I znaš šta, vaši koncerti su prava hrana za dušu i melem onako, dođe se na koncert i posle toga, posle kad se završi koncert, radi mi svašta. Može sve, jeste, ljudi izađu stvarno srećni i nasmejani i puni utisaka i malo im je tih, ne znam koliko, nekad je sat i po, nekad sat i 45 i kao, pa što, pa mogli ste još tri bisa, a mi već... Ali znaš šta, sve što je lepo kratko traje. Jest. Ali i vi ste majstori svog zanata, majstori posla i to kada vi, kolaši, pokazujete na sceni, to jeste majstorija i izgleda jednostavno i lagano. Jest, i uvijek je, jao, kako su oni uigrani, kako su oni srećni, kako je to poletno, kako oni to, ma da, oni mogu da igraju tri dana, ma da, može mi to sve. Pa dobro, to je i poenta da naravno tako izgleda mimo naše uigranosti i sreće i te energije koju mimo igre, jel te treba da prenesemo u publici, nije poenta da dođemo da odradimo ko mašine i kao super ste to odradili. Da, to je naš posao, izvolite. Da, mora tu da se unese i prenese i emocija i energija i da imamo mi taj feedback sa publikom, ima tu dosta, mislim, više posla nego i izaći i odigrati, ali znamo da smo to uspeli kada krenu da aplaudiraju, da vrište, da ustaju i znamo da smo odradili naš posao kako treba i da stvarno idu zadovoljni kući i da sa velikim očekivanjem čekaju svaki sljedeći koncert. Koliko ti je lako da uspostaviš kontakt sa publikom, da preneseš recimo tvoju energiju onako, spremna si, fit za koncert i sad kao ajde idem? Pa to mi je lako da prenesem. To mi je lako, ali kao nekom, mislim da kažem profesionalcu kao što su i moje kolege, više je problem kada treba neke stvari da sakrijem. To je veći problem, zato što, mislim, Bogu hvala, ljudi smo od krvi i mesa, nije svaki dan idealan, svašta se dešava. I onda je sad da ti to uspeš da staviš sa strane negde i da jednostavno u publici pokažeš ono, mislim, što je došla da vidi i što je platila, naše stvari nas čekaju posle koncerta. Tako da mi je to više teže nego da s njima uspostavim kontakt i da im jednostavno samo bukvalno svu svoju energiju i sreću dam. Da, ta druga strana medalje retko kad se zna. Vidimo onaj sjaj blještavi kad se upale reflektori, lepe doterane frizure. Da, i iskreno, ni za sebe ne znam, ni za svoje kolegije, ja ne znam kako to nama uspeva. Mislim, jeste to profesionalizam, ali opet, kažem, ljudi smo od krvi i mesa, ja ne znam kako mi uspemo da imamo taj neki switch u glavi da je jednostavno dobro sad i po fokusa na ovome i kao da si najsrećniji na svetu, a jednostavno desi moment da se raspadaš totalno i psihofizički. Tako da ne znam kako nam to uspeva, ali valjda smo zato tu gde jesmo. Mnogo se radi, dosta se radi u sali, u stvari da bi izgledalo to tako na koncertu. Tako je, mora da se radi dosta u sali. Baš dosta mora da se radi u sali, mislim zato radimo i svaki dan, jer mislim ponavljanje majka znanja, drugo uvek ima da se nešto ispravi, da se nešto popravi, da mi što kažemo folklorački da se iščisti, to se svašta nešto
dešava, tako da posla uvijek ima na pretek. Ne postoji moment ni dan, kažemo pa dobro, danas ćemo nešto malo i to je to. Uvijek ima nešto iznova, mimo igre naravno i pesma. I dosta imamo mi nekih uporednih stvari, koncerata, obaveza i mora se sprema 1001 u nedelju dana za tri. Da se više izgubimo ko šta radi, ko peva, gde igra, na kojoj poziciji, šta pakuje, šta raspakuje, tako da... Da li sam došao ili sam pošao? Bukvalno da li sam došao ili sam pošao. Ovo sad, pa ovo vraćaš pa ćeš ovom da daš, a ti ćeš... Tako da imala sam ja neke momente da moram da ispišem. Znači, ponesem papir, olovku i pišem. Ovo je, ne znam, za utorak, ovo je za petak, ovo da je pakujem, a ovo dajem ovome, a ovo treba da uzem ovde da ne bi popamtila. Ali dobro, sve je to. Majo, kad si došla u kolo, šta ti je zadavalo onako... Šta ti je bilo najteže da, mislim, da odradiš u programu? Jel me kapiraš šta te pitam? Pa kapiram, da. Pa ne znam, nekako mi je najteže bilo eto da uskladim tu igru i pesmu. U smislu da moram da, to su, mislim, svi smo da bili u kudovima i tako dalje, ali nije baš suda bio zastupljen, kažem, taj dvoglas. I onda dođem, recimo, ja u kolo, ja budem alt. I sad ja treba razmišljam o tome, a treba da razmišljam i šta igram i pored koga igram. I da ću napravim glupost, da li neću. I to mi je bilo da razmišljam o pesmi i bukvalno o svakom tonu, o svakoj noti i o igri. I to mi je već bilo nekako najnapornije. Mislim, ima tu dosta stvari. Trebalo je tu vremena i ja da se ušetam, da se snađem i sve to. Ali mogu da kažem, sam imala dosta sreće što sam došla iz Lole, koja je jako slična u smislu tom nekom, nazovimo ga, igračkom stilu sa kolom, pa nisam imala nekih baš velikih poteškoća, ali to pesma igra u jednom note i koraci, to je već, trebalo mi je dosta vremena. Dobro, vratit ćemo se na kolo kasnije malo, pomenula si Lolu, da. Ajmo sada da čujemo kako u stvari kreće tvoja folklorna priča, sa koliko godina si ti zaigrala, kada, zašto, da li je bilo ono dobrovoljno moraš, roditelji su uticali ili je to bila tvoja želja? Ne, to je bila moja želja, sam nekako jednostavno odmalena, tako sva sam bila vrcava, samo nešto da igram, da pevam. 300 na sata. 300 na sat, da li i sama, da li pred roditeljima, da li ono kad dođu prijatelji pa deca kao vidite mene šta ja umem, ali sam uvek to volela i su tako te neke ručice bile na bokovima same od sebe. Tako da sam ja već kao sa pet krenula kud i krbus, pošto sam ja iz Zemuna. Otišla sam kod njih na par proba, a sad kad smo već kod i krbusa, kad sam došla u kolo i ne znam koliko je vremena prošlo i nešto tako, kolege, sedeli smo svi i došli smo do te priče kako sam ja sa pet godina krenula u i krbusu da igram. I dođemo do toga da je tada u to vreme kolega Vladimir Radonjić držao probe. I sad u tom momentu svako je radi u nekom kudu, pa neko dođe mlađi, pa on je moj igrač, a on je moj igrač. I ta Vladina sreća, imam ja svog igrača. Došla je neko, ja sam tamo možda bila tri probe, ali to se računa. Maja je bila u Ikarbusu i igrala kod Radonjića. Ja staž je staž. Tako je, tri dana, tri dana. Tako da posle nešto bilo sitno do momenta kad nisam otišla u Lolu, jer vrata do mene komšinica, Marija Zulić, mi je preporučila, to s moje majci pričala o Loli i rekla sad u septembru ide audicija i to je to, mi smo otišli. Zemun Resavska, baš Zemun destinacija. Zemun Resavska jeste i to roditeljima baš nije onako bilo sve jedno, ali ja sam rekla to i... Ili ne igrava. Ne, to mora da se ide tamo. I to je baš bilo nekako stresno iskustvo i za mene i za roditelje, zato što, mislim, tih godina generalno audicije, to je na stotine i stotine dece, ljudi, sa zavisi... Pričamo o kojoj godini, recimo? 2004. Da. Treća, četvrta, tako. Mm-hmm. I to je baš onako dugo trajalo i sve to, ali eto, došli smo tu gde jesmo. Bilo je baš to... Kao smo rekli, relacija Zemun-Resavska, bilo je dosta odricanja u svakom smislu i žrtva roditelja. Ispred one sofice, mama dođe, priča sa drugom mamom dva sata dok mi ne završimo probu, pa idemo, pa tata, pa prijatelji, neko da odveze, preveze. Ko je sad na redu? Ko je sad na redu, pa da, jer to su probe,
kreneš dva puta nedeljno, završiš na 4 do 5 puta. Te B pa B, A pionirski pa omladinski pa ideš duplo, peto duplo, znači u loli od jutra do sutra. Tako da eto, uglavnom tamo sam provela 12-13 godina i kad sam došla u kolo, eto, prestala sam sa tim, završila sam srednju baletsku školu, naravno. Otkud u toj školi? Zarad cilja, kola naravno. Jako je, bilo je tu dosta i komentara i zašto i šta ćeš sa baletskom školom i šta ako se ne uspe u kolu i ne može da se živi od ovoga, sve to. Ja sam rekla samo... Kad si ti videla sebe u ansamblu kolo, koliko godina si imala kad si rekla ej, ja želim tamo, ja sam deo ansambla? Pa recimo neka druga godina, treća srednje. Tu nešto, kad smo već malo smo da i porasli i sve to i malo smo više ušli u srž svega i folklora i kola i prati sve to. Tako da tad nekad i stvarno sam čvrsto išla ka tome. Pa čak i kad sam upisivala školu, to jest iz osnovne u srednju, ne znam koje sam još dve navela čisto zato što moram, ali ja sam reda radija. Ne, ja upisujem 100%. Ako me ne prime ovde, ja sam već našla, idem ja ovde, pa će morati da me prebaci ovde, sve sam ja strategiju neku napravila, sam rekla, ljudi, ja to želim i to je to. Znači, jednostavno ne dajem ni sebi, niti nekome drugome neku opciju, neku mimo toga. Kako je bilo u Loli, reci ti meni, pričala si A, B, probe i ovaj i onaj ansambl, godine su išle, napredovala si? Jesam, da, pa Lola je jedna jako specifična, da kažem, družina u svakom smislu. Prvo igrački, drugo društvo. Treće, nekako ozbiljnost tamo koja je vladala u svemu od tog, eto, od školice, pionirskog BA, pa prvi, tek tamo negde daleko. Ali Lola je meni generalno i kroz detinjstvo bila jedna velika škola. Folklor sam koji je pružio to, ali njihov način rada i sve malo brže i sazriš, odgovorniji si, vodiš računa o sebi, o drugima, deliš sa igrači, o toj nošnjici, vodiš računa kao da je tvoja privatna garderoba, da se ništa ne desi, ušivaš, prišivaš, no, tako da jako sam srećna što sam bila deo te porodice, ali da je bilo, pa bilo svega i svačega. Stvarno je bilo svega i svačega, ali i tome sam zahvalna. Čak i da kažem tih nekih loših stvari koje su me nekako malo i oblikovale, pa čak i pripremile za... Za život. Za život, a i za korak dalje i baletska škola i kolo danas. Tako da stvarno jako lep period i života i učenja i bavljanja folklorom i sklapanja prijateljstava i... Sve, iskreno, da mogu, vratila bi se u taj period. Neki moment iz doba Lole, dok si bila tamo aktuelni igrač? Neki koncert ili proba, turneja? Sad kad si mi to postavila pitanje, sad kao šta mi je prvo asocijacija, čak nije ni turneja, nije ni koncert, nego je moment, pa da kažem, reaudicije koje se ima svake godine, tipa u junu, da će neko sad da pređe u ovaj sledeći veći ansambl. I meni je sledeća lestvica bio prvi ansambl. I sad mi smo to sve odradili i ja kao, ne, to je to, znači sad prelazim i nema šta. Međutim, izašao je taj spisak, tadašnji naš, ovaj, da kažem, šef Velimir Agovski. I izašao je taj spisak i mene nema. Ja rekao, dobro, nemoguće da sam bila toliko loša, sad već razmišljam. I on kao, dobro, ima neko pitanje, kao, ja, da, prvo strah i trepet od tog čoveka, to je nešto neverovatno, on kad uđe, vrtiš pirojete, vezuješ pertlu 17. put, samo da te ne vidi kako vrtiš pirojete. Ja rekao, dobro, mogu da vas pitam, rekao, što nisam prešla. I on kaže, Majo, ti imaš, tada ne znam koliko je bilo, tipa 14 godina, do 16, 15, zaboravi, 15, 16 zaboravi, ne možemo da razgovaramo o tom. To je takav smak sveta, to je tako plakanje, to je tako vrištanje, kući 3 dana, kao da mi je čovjek rekao ne znam šta. A meni niko ne može narediti 1000 dana, ne može da mi objasni da to nije ništa strašno, da to jednostavno je sa razlogom tako, zna zašto je to rekao. Dobro, možda jesi, da kažem, igrački zaslužila, ali čekaj,
neka zrelost i u godinama i u svemu, nije on to bez veze rekao, strpi se, radi i dalje. Mislim, nije to mene pokolebalo, ali to mi je taj moment bio gde se meni sve srušio u 7 dana. I to mi je prva asocijacija na Lolu, da, i na traume, sve te reaudicije, da li ćeš preći u sledeći ansambl. Ali ne znam, stvarno bilo je dosta i to što se tiče koncerata i turneja, da dosta sam stvari zaboravila, iskreno da... Ma ja se sjećam vaših koncerata iz Sava centra. To je bilo poezija, fantazija. Uf, jest. Lolini koncerti, jest, pun jest. Sava centar, i bis, i publika stoji. Jest, to su bili baš veliki koncerti i uvek je bio pun Sava centar. I to tako malo i tada mi je mnogo fascinantno bilo da ja stojim na sceni i da vidim, ja ne znam koliko Sava centar prima, hiljada i hiljada ljudi. To je... I tu je bilo jedna karta više. Tako da, što tiče tih koncerata sa Lolom, definitivno Sava centar ostavlja najveći utisak, ali nama je opet i toliko bila dobra atmosfera i sve da sam ja volila i naše koncerte za turiste koje smo radili u sali i uvek je bila dobra priča i dobro raspoloženje i dobro sve i čak i više i neke stvari se tu dešavalo nego na nekim većim scenama, ali možda su mi je to draži od nekih putovanja i koncerata na drugim mjestima. Znaš što je meni fascinantno bilo, evo, kad si spomenula te koncerte za turiste? Da. Sećam se jednom prilikom Milicu moju, ja pitam, Milice, šta igraš na koncertu? Kaže, ne znam, kad dođem, pita, šef će da kaže. Kako, da. Ne znam šta igraš na koncertu, mislim, da li je to normalno, da li je realno? Da. To trebalo je mene fasciniralo. Jeste, trebalo je i na to se naviknuti. Ti, mislim, jednostavno odrađuješ probe, prolazimo mi te neki program. I kao šta, pa doći ćete sutra, tad i saznaćete. Pa ti kao da li si to igrao, šta ako te pomere na neko drugo mesto, šta ako upadnem nešto što nisam nikad. Ali na to se jednostavno navikneš. Jer mislim, dobro, mi smo po sezoni baš dosta tih koncerata odrađivali, onda je to neko ide. Jednostavno ide. Može se menja i program, i koreografija, i mesto. Sve si već nekako naučio i ispravio šta treba, ali dosta smo odrađivali. To je baš dosta kilometara. Da. Igračkih pređeno u tim koncertima. To vam je bila odlična škola i što se snalaženja tiče i svega generalno. Jeste. I to, ja sam, bila sam na turneji, Stuttgart je bio u pitanju, i neko je, to je bio turneja prvi ansambl išao, ali neki manji broj parova i neko je, ne znam zašto, od devojaka nije mogo da krene, nebitno šta god da se desilo, i pozvali su mene, ja najmlađa. Maloletna. Znači, i kao dobro idem i to isto nešto je bilo, neki tip sajma, ali to je bilo 4 tačke po 4 nastupa na dan. Ja, ajde kao da vežem za te 4, da se presvučam, da ih odigram, da se nešto ne desi, ali još to puta 3. I tako ne znam koliko... U krug, ali koliko je to, ta turneja meni stvarno bila stresna, toliko je apsolutno dala rezultata za sve nadalje. I to, i driblanje, da kažem, starijih, i sve što su, naravno, i objasnjena, kažem, driblanje, ništa to nije bilo preterano, ali znači da to malo da se... Znači, bila si bačena u vatru, pa izvoli. Krštenje i kao, snađi se, mislim, to ti je kao i za dalje. Mislim, da li ćeš biti u prvom, nećeš biti u sati, tu, ako se pokažeš, ako se snađeš, snašla si se, ako ne, vidjet ćemo šta ćemo dalje, ali je mnogo značilo. Iskustva iz baletske škole? Uf, ima ih dosta, ali jako lep period života, da kažem, srednje škole i svega toga drugo i naučenih stvari. Ja sam jako volela igračke predmete u školi od baleta, karakternih i tako dalje. Tako da, mislim, mi smo to generalno po ceo dan radili, ali... Kad se obučeš ujutru... Nema. Kad se obučeš ujutru, među smena... Izađeš sa igre, sedaš u klupu, ide srpski, pa sa srpskog ideš na karakterne, samo menjaš trikoje, majice, po ulici izlazimo, idemo do prodavnica, onako, u onim suknjama, trikoje ceo dan, do... Neko smo znali uveč, eventualno, one trenerke za savremeni patike i kući, ko će sad da se preslači 17.000 puta, ali jako lep period i odskočna daska za ansambl Kola. Kakva ti je generacija bila? Koliko vas je bilo u generaciji i koliko igrača je, recimo, sada deo ansambla Kolo ili se posvetilo igri?
Pa nekako bez neke skromnosti, prevelike mogu da kažem da mi je jako dobra generacija. Jako dobra, jako jaka. I većina se i pojavila sa mnom na audiciji za kolo. Neki, nažalost, nisu prošli, neki su prošli. E sad, u toku tog našeg putovanja kroz kolo, neki su i odustali, neki nisu ostali. Tako da od moje generacije iz škole, kao, ostali smo samo ja i kolega Veljko Rančić. Samo smo mi ostali. Eto, mislim, to je mimo talenta, koji, naravno, i sve što je potrebno da vi date ansamblu, neka treba jednostavno i kockice neke se poklope u smislu u tom momentu potrebe ansambla, ko je kakav igrač, šta im je. Jednostavno, mnogo tu faktora utiče mimo vašeg rada, truda, talenta. Tako da, eto, tim nekim putevima ovaj knjige pala na dva slova. Audicija u ansamblu Kolo, kako je to bilo tada? Joj, to je isto stres. Znači, ali sve su te audicije i ta čekanja, to je samo neki stres. Pa, audicija je trajala dva dana, zato što nas je bilo 65-oro, 6-oro, 7-oro, 8-oro, kad sam videla tu gomilu ljudi ispred. U momentu je bilo, Bože, da li odustati? Mislim, šta je ovim ljudima? Ne, kao super, ali čekaj, ako nas ima ovoliko, ne znam za koliko potreba imaju, baš sada tebe izvuku od 60-70, ajde, nema veze. Tako da smo radili iz dva dana i onda su zamolili da jednostavno ljudi, koji su, kažem, iz Beograda, da mi dođemo sutradan da odradimo. Tako da taj prvi dan... Pa šta ste radili? Pa spremali smo dva, tri minuta nekog, da kažem, igračkog dela, spleta, šta je ko spremao. U grupi smo, imali smo ljude koji nam, da kažem, pokazuju kombinacije koje smo mi trebali da skinemo, što bi rekli žargonski u folkloru. I naravno, pevanje, da se spremi pesma, da se provere vokalne sposobnosti. I u suštini je to naravno gledaju. Scenski izgled, urednost, stav, osmeh, držanje, sve redom. Tako da smo i to nekako preživjeli i onda 10 dana kaće. Ja sam svaki, izašao spisak? Svaki dan i taj posljednji dan kad sam prestala ja to da proveravam, za možda 15-20 minuta mi je zazvonio telefon i kao čestitam me. Kao, Na čemu? Ja sam se već posle 10 dana, ja sam uvenula, ja sam se totalno isključila. Tako da, eto, i to smo prošli, ali jako stresan period. Jako. I eto, prošlo nas je 12. Tako. I eto, ta smo neka generacija koja je totalno, mislim, i drugačija od ovih sad, mislim, generacija volontera. Tada da smo imali sreću, išli smo u Emirate mjesec dana kao volonteri. I to je isto bila vatra, isto 4 tačke, isto 4 nastupa na dan, ali 30 dana za redom. Pa vi vidite... Pa ko preživi, pričat će. Pa ko preživi, pa kad se vratite... Ako ste još uvek kompletni, može. Ako ste kompletni, kad se vratite, vidjet ćemo i polaganje. Mislim, kao bilo je pripravnički, treba polažeš. Nema, to je sad. To je ništa, to je mačji kašalj. Tako da smo ispali baš dobri u tome i naučili sve i svašta, imala se više upoznali, imala se više zbližili. Pa kako je bilo u tim Emiratima? Ajde, pričaj. Joj, pa bilo je lepo, ali nekako rudnik. Mislim, nema ti kad odeš na taj sajam u 2 do 12 dok ne dođu po tebe. To je to. Znači, samo nošnja ceo dan, preslači se, igraj, sat vremena možda pauze između. Ali je bilo jako dobro. Ja to imam, mislim, anegdota. Trudili su se da po parovima bar jedan dan da neko dobije slobodan. I taj dan dobijem ja i sa kolegom i odem ja na plažu i kažem, a da, to je to, sad ćeš ti se odmoriš, pa deć, pa da ću ja skoknem do Dubaja, sve sam ja to isplanirala. Kad međutim zove šef i kao, morat ćeš da... Žao me, jako me žao da Vladan Životić je tad bio naš šef u svemu tome. Žao mi je, Majo, morat ćeš da ideš na sajam danas, jer nam dolazi Maja Gojković. I kao, moramo svi biti tu. Ja kažem, dobro, naravno, mislim,
Pošto mi menjakinja stiže, pošto stiže, kažem, dobro, važi. I sad ne znam kako je to teklo, nebitno, ali smo mi eto, između ta dva nastupa imali nekih sat vremena i mi smo u tom momentu slobodni. E sad mi posle više tih 20 i ne znam ja šta dana, mi u nošnji idemo i šetamo po festivalu, kupujemo, handmade, sve, pa što ne isplati se preslačiti se uopšte. I kao sad vremena imate slobodno i kao vidimo se tad. Ja kažem važi. I odem ja tamo, kupujem neke ogrlice, narukvice, ćupove, ne znam nija šta. Ja se vraćam. Gde si ti? Ne, kaže meni Žika. Jeste da je bilo sat vremena slobodno, ali Maja svratila među vremenom, mi smo se slikali. Rekao, dobro. A moj slobodan dan? Rekao, mogla je prađem? Kaže, pa dobro, kaže, nadoknadit ćem. Eko, dobro, ništa, kad bude Photoshop, reko, ubacite me čisto da sam bila tu. Tako da ne dočeka ja Maju. Ja sam išla se šetam da kupujem nešto, da pazarim i eto tako. Ali bilo je lepo, pritom bili smo u sred zime, tamo, nama lepo, kupamo se, kolaši se ovde smrzavaju, igraju koncerte mesec dana i eto, vrati smo se, položi smo sve što smo Što ste trebali da položite? Sve što smo mogli da položimo, ono što čak što su imali u planu da radimo dodatno za pripravnički, mi zbog tih Emirata nismo stigli, tako da su odustali i ovo su prebacili da nam bude neki vid testa i eto, završili smo, ali mislim da smo jedini koji su tako ubačeni kao volonteri da idu negde i da predstavljaju kolo mesec dana u Emiratima na velikom festivalu Šejka i mislim, hvala im na tome, ali baš je nekako veliki zalogaj. Velika odgovornost. Velika odgovornost. Ali oni su imali poverenje u vas i znali su da ćete vi to dobro da odradite. Pa dobro, jesu. Mislim, hvala im s obzirom da... Jer verujem da vas ne bi poslali da vi niste pa ne pokazali bi, ali da možete. To je bio neki novembar. Novembar. Mi smo, ajde, ne računajući sportske pripreme sa njima u avgustu krenuli u septembru zvanično da radimo. Tako da... Stvarno, hvala im. Znači, vatra je bila žestoka. Vatra, pogotovo zato što je totalno drugačije podeljeno. U smislu, mi smo ta tri meseca radili za sebe u odvojenoj sali. Mm-hmm. Nije da smo bili sa ansamblom, pa sad neko je tu krenuo, ubacio se, snalazi se, nego smo jednostavno bili grupica za sebe i kao, dobro, sad cijela ova grupa, igrate kolo program i kao idete u Emirat. Mesec dana. Stvarno je bio šok. A reci mi, kad si ulazila u program, i sad, ok, vi mladi ste bili tamo sami, ali kad si ulazila u program, kad si ulazila među kolege starije, kakvo je tvoje iskustvo bilo? Mimo tog nekog straha je bila jako velika euforija. Zato što u glavi mi je bilo baš prvi put kad sam stala, pritom ja sam prvi put kad sam ušla u salu i kao sa njima da igram, ja sam igrala vlaške, a ja sam inače visok igrač, ali je nekako sam tu zapala. Da jednostavno stojim sad tako pored njih, igram, naravno razmišljam 300 na sat, ali sam, pa čoveče, ja sam to pre koji mesec sedela i ovako gledala ove ljude. Bili nedostižni. Nedostižni, to je, da li će da bude nekad u životu, da moj san snova, san svega, da li će biti, idemo ka tome, ali sad jednom momentu, ne znam kad je bio posljednji koncert. Eto, neki bio neki letnji jul da sam ih gledala i ja sad u septembru, oktobru kao, stojim i ono, plašim se i sve, i ulačim vrat i ramena, sve sam onako, pa da nešto ne uradim. Ali taj osjećaj da ti sad stojiš zvanično sa kolašima, što kažu rame uz rame, je neverovatno nešto. Stvarno sreća, euforija, to je te pa onda izađeš pa pričaš, pa svi ovi koji nisu igrali, pa kako ti je bilo? Kakav je osjećaj i sve to, to nikad neću zaboraviti. Taj prvi osjećaj, ta prva tačka i to da kad sam stala između njih i uhvatila se za pojas. Je nešto neverovatno. Jesu pomagale koleginice, ono, tipa, pitaš, ja ne znam šta je ovo, recite mi kako ide, šta ide. Pa jesu. Mada, zato kažem, mi smo kao grupa malo više u tom smislu, iako smo ulazili u tačke, sa nama su opet radili šta je ko prolazio, pa ispravljamo i sve to, ali posle kad smo malo, posle svega toga, ko je ostao i sve, jesu, pomagale su i generalno šefovi, asistenti, ali uvek su tu. Bili, i ako priđeš, ja sam nekako, mislim, prilazili su oni dobronamerno to da kažu, ali ja sam nekako više voljela da ja to sagledam, da neko kažem da pikiram i onda da koga ću da pitam i šta tačno. I, mislim, da kažem, šarala sam u tom smislu, nije kao jedan favorit, ali svi su uvijek maksimalno izlazili u susret i pomogli koliko je
u njihovoj moći. Da li si imala idola kada si gledala koncerte? Yes. Anđelka Petrović je definitivno bila, od kad znam za kolo, pogotovo što je ona i kad sam ja igrala u Loli, ona je bila jedan period. To jest ja kad sam došla, ja mislim da je ona i ta generacija tad otišla u kolo, ali tako? To je ta 2003. 2004. Da. E, tu sam ja već nju uvidjela, pa ona nešto držala i probice, mislim da mi je držala par nekih. I već sam, mislim, tad, znajući šta je kolo, ali jako mala, ali ona mi je tad vizualno bila, ja, to je kad to. Sam je vidjela, to je to. Pa je generalno priča u Loli da je ona nešto mnogo ranije i ušla u prvi ansambl, nešto sa 12-13 godina. Znači da je van serijska. Kao posebni talent. Da, van serijska. I posle, naravno, kako sam išla sve starije prema kolu, definitivno mi ona bila i igrački i pevački izgledom i tako dalje. Ali posle to umeđu vremeno se malo i menjalo i šaralo, tako da... Ali ka njoj sam, pa onda zamolim tamo, molim vas, nek mi da majicu, nek mi potpiše, nek... Da, baš mi ona mi je... Ona je starta bila idol. Pa kao i sada što mladi igrači, da, si ti mnogima da. Idol, pretpostavljam. Da, ali ja to nisam. Ne doživljavaš? Ne, nisam svesna. Nikad mi pričaju ovako sa strane, neko prepričava, nikad mi se javljaju, nikad se slikamo ili dopisujemo šta god, pričamo posle koncerta, nemam taj osjećaj, ne znam, možda ću ga nekad imati. Koliko si dugo ti već u kolu? 8 godina. To je proletelo neverovatnom brzinom. Neverovatno da se okrenem i da mi neko kaže, a toliko se stvari izdešavalo i u sali i toliko stvari se izdešavalo na koncertima i toliko putovanja i toliko scena i svega, da je bukvalno kao tren, neverovatno nešto. A mislila sam, jaoj, tek sam došla, pa to će sad da... Ne znam, to sada, sadašnje kolege, tad su neki bili, kad sam došla, 8 godina. Kao, ja, 8 godina. Matorci. Matorci, da. Moje sad kolege, tipa Iva i to, ona je tad bila nešto 8 godina. Kao, ja, 8 godina. I sad dođu ja i neko me pita, evo sad imamo novu, da kažem, generaciju volontera. I kao, koliko si ti tu godina? 8. Ja kako sam to nekako i naglas izgovorila, rekao, a oni su tek, bukvalno samo smo pomerili se za mesto, ali eto, već 8 godina. Više nisi nova mlada. Nisam nova mlada, ali volim što ovaj naš životić i dalje to, kako nas je zvao i kad smo došli, i dalje nas zove deste novi. I rekao, sad se ne bunim. Bunila sam se jer je to bio princip 3 do 5 godina si nova. To je zasigurno, znači zaboravi na sve 3 do 5 godina. I sad kad mi kaže nova, kaže, sad se ne ljutimo. Rekao, sad se ne ljutimo. Sad odgovara, rekao, Bože zdravlje, se zovemo tako do 15-20 godina. Da li ti je zamorno, Majo, kad imate, recimo, vezano nekoliko koncerata za redom? Pa iskreno nije. Nije i to nekako i volim. Pogotovo kad desi se, ako smo neka turneja, tipa Crna Gora, bili smo 15 dana, ali 10 koncerata vezanih skroz. Nekako na drugi, treći već samo uđeš u mašinu i faktički u dodatnu neku igračku kondiciju. I onda manje i razmišljaš, manje ti je stresno sve, više i oblačenje, manje ti vremena treba. Znaš gde ulaziš, gde izlaziš, šta radiš, dokle trčiš, sve to. Tako da volim to da imamo više vezanih nego ovako kad imamo sad jedan, pa možda ako se zalami za 15 dana. Pa se opustiš, a? Pa se opustiš, pa samo sala. Volim ja to da odemo i da prijemi više. Da, više ti prije scena nego rad u sali. Jest. Ali naravno kad se vratimo, to je posle na aparatima, što bi rekli, 2-3 dana dok se sve oporavi, dok se dovedu u red, zna da oporavak traje malo duže. Da, to mnogo lepo izgleda kad se na sceni, ali ona druga strana, u stvari što publika ne zna, u stvari vaše žrtve, ako možemo tako da kažemo, ipak živi organizmi i potrebno vam je vreme da se regeneriše. Jeste. Nekad za to stvarno nemamo vremena, za taj neki oporavak i da nešto, recimo, da kažem, izlečimo na vreme, nego mi to volimo malo da teramo do maksimuma, da se lečimo, jedan korek pa dva nazad, samo da ne bi nešto propustili, da bi bili tu, da bi odradili. To je isto nešto što ne znam ni da objasnim. Mislim, tako je bilo u amaterizmu i tako je sad. I sa temperaturom igraš, i polupovređen, i
to je jednostavno nešto što je jače od nas svih i dok ne padneš, ne odustaješ. Koliko ti je vremena potrebno da se spremiš za koncert? Recimo, sad dođeš gde god je koncert, bez šminke, ono sve light i sad treba da se našminkaš. Šminka i frizura. Namisaš. Da. Ono da si top spremna da možda izađeš na scenu. Pa pola sata. I to da bude onako ležerno. Mislim, može lagano. I to. Ona čuvena Radojičina, malo kika, malo šminka, može i to. Možemo i za 10 minuta da izađemo na scenu, ali onako ležerno. Pola sata da to bude... Ma da to je neko nepisano pravilo. Kad imamo vremena i sad sedemo ovako uz kaficu, da se to mi šminkamo, natenane, pa neka muzika, da se gledaš u gledalo, tebi se to uopšte ne sviđa. Uopšte. A uglavnom se desi da se šminkaš za neki, da kažem, veći koncert, bitniji, daleko bilo, svi su bitni, ali sad recimo neka dvorana. I sve to natenane, da se pogledaš pa kao, jaj, nije ovo nešto, da šminku si se 45 minuta. I onda dođemo do, ne znam, nebe to nekog državnog protokola koji je isto bitan, ali kao, okej, okay, imamo pesmu, imamo neku igru, ajde, to ćemo. 15 minuta, sebi najsavršenija na svetu. A za 15 minuta imaš sve. Tako da to nikad se ne zna. Ali eto, ležerno nek bude pola sata. Pomenula si Radojicu. Tvoje iskustvo u radu sa njim? Pa imala sam kada sam bila u srednjoj školi. Ne znam da li bila druga ili treća godina. Radojica u tom momentu bio Brašević u Beogradu. Sa Borojem Talevskim, mojim razrednim. I oni su imali neku turneju po Italiji. I falilo im i igrača. I to su bili ovi neki, mislim da kažem, moji iz baletske škole. I pozvali me i kao, da li si slobodna, možeš da ideš, to je to, ta je ta priča. Mogu. I odo ja tako na turneju i zvanično, kažem, upoznam i budem tako bliska sa, mislim, da imam komunikaciju sa Radojicom. I posle toga ostanem još jedno 2-3 meseca u Abraševiću da igram kao neki vid, da kažem, ispomoći za te koncerte i sve to, tako da baš u tom i periodu kada smo ono što smo pričali, kada sam kao predosjetila i poželela druga, treća godina da budem, jel te, deo kola, to je čak bio i moment da se lomim da li ja to mogu. Da li ću, da li neću. Da li ja to mogu, da. E, onda je baš on u sali sa tim njegovim tako umetničkim prstićem, nije ni to, nego nešto između i kaže u kolo da si otišla na audiciju, nemoj da te sanjam. Koli Radojica, znate, ja ne dolazi u obzir. Viđena si. Za 2 godine da si otišla i to je meni tako ostalo urezano. Ali eto, mimo tog igranja, viđali smo se naravno po koncertima, neka ovako privatna putovanja, pa se sretnemo, sve što se naravno tiče folklora, da se vidimo, popijemo kafu, piće, ali jako sam srećna i čast mi je što sam čoveka poznavala, ali kad sam dolazila okolo, tu mi je negde bio on i ta njegova faca i ta ručica, taj prstić, tako da i na tome sam mu zahvalila. Pomenula si malo pre nov program kada ste spremali i da je bilo treme. Kako je bilo raditi taj nov program? Konfuzno jako. Konfuzno jako zato što, eto, desi se da imamo dosta obaveza i da jednostavno te stvari moramo da radimo uporedno. Tako da je to bilo ispremno. U hodu, a? U hodu. Ovdje imamo obavezu, moramo da igramo taj program, ali moramo da radimo i nove tačke, jer ja ne znam sad tačan broj sve ukupno, da kažem, visokih i niskih koji smo uradili za taj koncert u decembru, ali poveći broj. I sad radi ovo što moraš da odradiš generalno, ali radi i nešto novo i to znalo jedan ceo dan da dođe ovaj gospodin Lonić i da radimo ceo dan samo to, ali naravno i ta sloboda, sad ćemo ovo, pa ajde da promenimo, pa ti taman. Taman skapiraš. Da, mi smo to malo navikli da to se bude pod konac. Ovde ovoliko, ovde ideš sve da ti to nekako bude u glavi iscrtano i onda kad se desi, što je sasvim normalno da neko nešto uradi i kad vidi nas u celini da mu se ne dopadne, hoće promjene, a ti si, ja taman sam sad ukačio, ali bilo je jako naporno, jako baš psihofizički naporno, ali kad je ovaj leglo nekako sve to na svoje, ispalo je, mislim, i više nego fantastično. Publika nagradila dobrim aplauzima. Jako i mnogo poruka stiže da su ljudi oduševljeni tim
koreografijama i snimaju iznova i iznova. Mislim, naučili su koreografiju na pamet totalno i znaju sad koji deo da snime, koga, da li je dijagonala, da li je lesa, da li je iznenađenje. Da li je ruku podiglo. Da li je ruku podiglo, da li se ovaj popeo, da li je ovaj skočio. Sve su to, ali baš su oduševljeni. Mislim, i nama je nekako osveženje. Osveženje i nama u svemu tome. I tako da, eto, sad vozimo nekako sa tim programom, idemo okolo i pokazujemo i drugima da ne bude samo Beograd. Koliko ti prija osjećaj kad mladi prate vaš rad i kada, naravno, stižu pohvale, poruke? Pa malo je reći da prija. Malo je reći da prija, zato što nekako, ja kad pogledam i kad razmislim, ja nisam očekivala da će to biti, kad pričamo o sebi pre meni, da će to biti sad, čak i ovih 8 godina. Rano ti je, šta? Rano mi je, da. Rano mi je nekako za mene i za tu neku generaciju. Baš ono što rekla, nemaš nekako osjećaj, ali je predivan. I da ti se ljudi obraćaju, da te pitaju za savete, da jednostavno hoće da uđu u srž svega toga, već sa neki koji su pačići. Ne san kolo, ja dolazim do tu, ili ja hoću da budem kao Maja, ja hoću da budem, ne znam, kao ovaj, kao onaj. Mislim, sve kolege, svako ima nekog. Deca imaju svakog nekog svog, kao što smo mi imali. Kao što si ti imala Anđelku. Da, kao što je imala Anđelku. Svako ima nekog. Sad si ti nečija Anđelka. Sad sam ja, da. Da, bar upola da budem. Tako da, mislim, imponuje. Ne može da ne imponuje i nekako i daje vetar. Da ti još više radiš, da se još više trudiš, da budeš još bolji u svemu tome, da im još bolje sebe pokažeš, prikažeš, da ih i naučiš nekim stvarima, da to nekako jednostavno, ako može, da ide u nedogled. A folklor može i to sve može jednostavno da bude tako. Imponuje, jako je lepo i mislim da svi to koristimo da budemo što bolji, što kvalitetniji i što bolji prenosioci svega toga. Sad si pomenula da naučite nekoga. Deo si Kolove dečije kolonije. Da. Na terenu se radilo dosta yes. Dece je bilo u okviru kolonije. Tvoje iskustvo? Moje iskustvo da nisam očekivala toliko, da kažem, toliko dece. Tako su se odazvali u tom neverovatnom broju, ali baš je to bilo tamo što smo sad pričali. Došli su kolaši. Mi ih vidimo, možemo da ih pipnemo. Da, možemo da ih pipnemo, možemo da se slikamo, možemo da ih pitamo za korak. To su neki osmesi, neki zagrljaj, neki i stvarno upijanje. Da, meni je čak malo bilo i čudno, pošto mislim i radila sam i sa decom i sve to, i sasvim je normalno da posle nekog vremena malo ti padne i koncentracija. Mislim, pada i nama, kamoli kada su manji, zato što su baš različiti uzrasti bili, ali ne, to je budnost ovako u tebe sat i po dva, ja ne znam. Fokusirano. I to su pauzice bile možda 2 po 5 minuta kao ajmo vodica i da to je... Mi ne bi na pauzu. Mi ne bi na pauzu ili kao pa hajmo, nama je dosta. A mi kao čekaj da dođemo sebi. Ali neverovatno mi je koliki je to bio fokus na igru, na kolo generalno, na celu tu priču, jako prijatno i iznenađujuće iskustvo i nadam se da će se iskreno i nastaviti. Vi ste tom dečijom kolonijom i tom praksom koju ste pokazali u salama, pokazali da niste vi samo dobri igrači na sceni i da izvodite to na sceni, da ste dobri i pedagozi. Dobro, da, ovde si u tom momentu si sve, mislim, tu si i profesionalni igrač, tu si i pedagog, tu si i psiholog, tu si u nekom momentu možda mama i tata. Sve što jednostavno, jesmo mi otišli kao profesionalci da odradimo svoj posao, ali to nekako malo moraš da staviš po strani i da malo i drugačije razmišljaš, pogotovo što su to deca u pitanju. Tako da smo bili sve i mislim da smo se potrudili svi baš maksimalno da budemo i profesionalni, da i njima naravno potvrdimo to što oni misle da i vide da mi jesmo, ali nekako malo i da budemo i drugari sa njima, jer mi smo opet samo ljudi.
I vi ste bili nekad tako mali. Tako je, mi smo opet samo ljudi, iako smo sada tu gde jesmo, ali mi smo jednostavno samo ljudi i možemo da budemo i drugari, da im bude i prijatno u svemu tome ko što je bilo. Bilo je i smeha, bilo je i šale, bilo je bacimo kosku, pomazimo nekog, poljubimo i tako da mislim da je to ispalo jako lepo iskustvo i mislim da su presretni, pošto poruke i sad stižu. Ma evo, kako puniš baterije? Iskreno, odlaskom iz grada. Uglavnom, da li je to priroda ili generalno samo da promenim grad. Uglavnom biram prirodu, ali i da promenim grad nekako mi je dovoljno jer je sve tu, sve vezano za posao i mimo kola i neke stvari, uvek je neka guža, uvek je neka ludnica, tako da u suštini prirodu. I begom iz grada, odmorom, muzikom i naravno sa dobrim prijateljima, to je nešto što najviše akumulira sve i možemo da se vratimo onda spremni u salu i za nove pobjede. Je li ima nešto što nismo rekli, a možda bi bilo interesantno da mladi folklorci čuju, vezano za Maju? Vezano za Maju? Pa ne znam, mislim, većina zna dosta stvari, ali mislim, ovo je neka najjednostavnija priča šta sam ja, ali ja znam da su dosta ispratili svi, kao što smo rekli na početku, ali eto, nadam se da će istorija i priča o toj jednoj Maji tek da se piše i da se pravi. Šta ti predstavlja zadovoljstvo? Završiš posao, koncert završiš, dođeš kući ono sama sa sobom. Da li ima nekog rituala ili nečega što ti dušu hrani? Pa rituala kao rituala, ako dođem kući, to je naravno sve što treba da se raspakuje, da se legne na krevet i da se dignu noge na zid. Da se sve to lepo, lepo slije i vrati i to je ta meditacija jedno 10 minuta bez koje, da sam kod kuće ili kad smo na turneji u hotelsku sobu, samo da dignem noge 15 minuta i može sve. Ali uglavnom, posle koncerata, da sedem, da se ispričam sa ljudima koji su bili, da popijem piće, da eto razmenimo i energiju i da razmenimo njihove utiske i da prokomentarišemo, da oni uglavnom imaju nešto da pitaju, da im se možda objasni dočara. Tako da eto, ili je odmor u potpunosti, to je vreo tuš, ja hladna ne mogu, to je vreo tuš i noge na zid, ili je eto, razgovor sa prijateljima koji su bili i naravno sa kolegama da se malo, mislim, folklor realno jeste druženje. Da se malo podržimo, da popijemo piće, da se smejemo, da pevamo, da se družimo. Tako da, to su neke, eto, dve ključne, najosnovnije stvari. Tvoja poruka za kraj našeg razgovora ovog? Moja poruka je da, mimo folklora, da deca treba da idu ka tome i roditelji da to imaju u svojoj glavi, zato što je nešto najlepše i najzdravije, mimo naravno svakog sporta, ali sve što smo rekli, i druženja, i načina odrastanja, i socijalizacije, i tako dalje, da idu ka folkloru, jer je opet to nešto naše i što treba da održavamo, gajimo i čuvamo i pokazujemo svetu, jer stvarno nema ništa lepše. A drugo je, kao što sam ja imala taj put od osnovne ka srednjoj školi, i cilj mi je bio kolo i ti neki idoli, da se od tih snova ne odustaje, zato što je apsolutno svakim trudom, voljom i željom sve moguće. To im nekako i obećavam. Dragi naši, ovo je bila Maja Ilijevski, jedna od zvezda kolovog zvezdanog neba. Vidimo se u narednoj epizodi, a do tada, prijatan dan, svako dobro i svaku sreću u životu vam želim. Doviđenja.